Ovdje imam 2 kg sveže svinjske slanine i prvo ću je iseći na manje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći svu slaninu. I tako ću iseći i drugo parče. Evo pogledajte kako je lepa ova slanina. Ima red mesa, red sala. U Srbiji u šali zovemo ovu slaninu Adidas. Slanina je pripremljena i sada ću pripremiti mešavinu začina. Prvo dodajem 2 supene kašike soli, kašičicu belog luka u granulama, kašičicu bibera, supenu kašiku crvene slatke mlevene paprike, kašičicu mlevenog korijandera, pola kašičice suvog organskog začina, kašičicu majčine dušice i 3 lista lovora koja ću izmrviti. I sve ću ove začine promešati. U ovako pripremljene začine uvaljat ću slaninu. Evo ovako. I tako ću odraditi svaki komad. Pripremila sam čiste i oprane tegle i sada ću unutra ređati slaninu. Evo ovako. I tako ću napuniti i ostale tegle. I ako vam ostane ovako kao meni da ne može da stane u teglu, presjeći ću na pola i poređat ću ovdje jedan deo u ovu teglu, a ovaj deo ću staviti ovako u ovu teglu. Obrisat ću vrh tegle da bi kasnije poklopci mogli lepo da nalegnu i da se zatvore. Tegle stavljam na tepsiju od rerne i odozgo ću staviti poklopce. Neću zatvarati, samo ću i ovako spustiti na tegle. Tegle odnosim i stavljam u hladnu rernu. Tegle stavljamo u hladnu rernu i uključujem je na 200 stepeni. Sačekat ću da slanina krene da se topi i mast počne da ključa. I evo mast je proključala. Sada temperaturu smanjujem na 120 stepeni i ostavljam da se slanina peče sat i po vremena. I evo nakon sat i po vremena pečenja, slanina je gotova i odmah dok je ovako vrelo, ja ću zatvoriti poklopce. Čvrsto ovako stegnite i koristite rukavice jer je sve vruće. I ovako pripremljene tegle ostavit ću da se potpuno ohlade, onda ih čuvate na tamnom mestu do upotrebe. Ja ću kasnije otvoriti kada se potpuno ohladi da vidimo kako je ispala slanina. Tegle su se ohladile i središnji deo poklopca mora utonuti. To je znak da je u tegli vakuum. I sada ću otvoriti jednu teglu. Sad ću izvaditi slaninu da vidimo kako je ona ispala. Možete i zagrejati teglu da se otopi mast i onda ćete još lakše izvaditi slaninu.
Mast koja se nalazi u tegli možete iskoristiti za pripremu raznih jela, za krompir je najlepše. I sad ću iseći da vidim kako je ispala naša slanina. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!